Ma vraćam se na YouTube i veliki pozdrav ljudi, moje ime je Lazar, ljudi, dobrodošli u novi video nakon 100 godina na ovom kanalu. Znači, moj prošli klip je govorio oko toga da da je taj klip možda zadnji i na mom kanalu, na ovom kanalu, ali sam pronašao način da snimam. Znači, ovo gde trenutno snimam nije moj telefon, nego neki drugi, tako da, na kome je mail tog mog kanala. Znači, ovako, htio sam da vam kažem da se vraćam na YouTube, posle ovoga klipa ide još jedan koji možda budem objavio. Biće jedno, šta ja znam, Brawl Stars ili tako nešto. Sećam se prošli put kad sam igrao. Imao sam nešto 400 trofeja kad sam prošli put snimao. Sad imam 2600, kraj. Tako da, ljudi, to mi je bilo to što se tiče klipa. Pozdrav! I subscribe-ajte se da dođemo do 60 subscribera, do kraja ove godine da dođemo do 500 subscribera.